Želim da vas obavestim da sam danas sazvala posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije sa dnevnim redom izveštaj o Kosovu i Metohiji. Sednica je zakazana za 27. maj i nakon ovog obraćanja u toku današnjeg dana uputiću poziv predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću da u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine Republike Srbije prisustvuje toj sednici, uzme učešće u raspravi i pre svega podnese izveštaj o Kosovu i Metohiji. Danas ću uputiti poziv da ovoj sednici prisustvuje i predsednica vlade Ana Brnabić, kao i svi članovi vlade Republike Srbije. Na ovu sednicu pozvaću i direktora za Kosovo, Kancelarije za Kosovo i Metohije, gospodina Marka Đurića. Očekujem da nakon izveštaja koji će podneti o Kosovu i Metohiji predsednik Republike Aleksandar Vučić, da se otvori debata i da učešće u debati uzmu svi poslanici Narodne skupštine Republike Srbije, jer je ovo veoma zaista izuzetno važna i aktualna tema oko koje je potrebno da se upravo u Narodnoj skupštini Republike Srbije povede dijalog i da građani Srbije čuju političke stavove povodom pitanja Kosova i Metohije od strane svih poslaničkih grupa. Nakon debate koju ćemo imati ovde u parlamentu i koju očekujem da bude sadržajna, da čujemo različite poglede i o izveštaju, različite stavove o izveštaju koje ćemo čuti tog dana i o kome ćemo raspravljati u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine, poslanici ovog saziva će se izjasniti o prihvatanju izveštaja koje će nam tog dana podneti predsednik Republike Srbije. Dakle, debata će biti otvorena nakon izveštaja i u skladu sa Poslovnikom razgovarat ćemo, debatovat ćemo i na kraju ćemo glasati o tom izveštaju. Hvala, predsednice. Da li eventualno ima pitanja? Rad parlamenta da dođe i prisustvuje ovoj sednici. Rad parlamenta nije blokiran, kao što vidite svakodnevno se odvijaju različite aktivnosti Narodne skupštine Republike Srbije u kojoj učestvuje ogromna većina poslanika bez obzira da li predstavljaju poslaničke grupe koje podržavaju rad vlade ili predstavljaju poslaničke grupe koje su protiv, odnosno nalaze se u opoziciji. Manji deo poslanika trenutno ne učestvuje u debatama i to samo u plenumu, to moram da naglasim. Poziv važi za sve, danas će svi poslanici dobiti saziv za posebnu sednicu koja će se održati 27. maja, da ponovim sa temom izveštaja o Kosovu i Metohiji. Njihova je pravo, ali njihova politička obaveza je da dođu na ovu sednicu i da učestvuju u ovoj veoma važnoj debati.